Problem prilaza dečjem dispanzeru u Kruševcu, nedovoljan broj parking mesta i nebezbedan prolaz od naredne nedelje biće prošlost. Uz pomoć lokalne samouprave rešili smo pravno-imovinske odnose sa vlasnikom dela zemljišta i zgrade, naglasio direktor Direkcije za urbanizam i zgradnju Vojkan Tutulić. Kod dispanzera našeg, znate i sami da smo tu uklonili onaj objekat i izvršili eksproprijaciju zemljišta ljudima koji su tu imali svoju kuću, dali stan kao grad, znači oni sad uživaju u tom stanu, a mi smo kao grad rešili konačno taj problem koji je tu bio dugo godina prisutan. Sada od tog prostora, kroz jedan projekat rekonstrukcije, dobit ćemo jedan dobar parking za sve ljude koji budu koristili usluge zdravstvenog centra, naročito ovaj dečji dispanzer. Biće nekde oko 20 mesta sa finim trotoarom širine 2,5 metra, izmeštene neke instalacije, rešena atmosferska kanalizacija. Nadamo se da će tu sada biti situacija mnogo bolja nego što je bila do pre nekoliko meseci. Radove izvodi preduzeće Kruševac put, a za ovu investiciju iz gradske kase izdvojeno je oko 5 miliona dinara. Pored 20 parking mesta, urađen je i trotoar širine 2,5 metra, što će omogućiti nesmetan prilaz i drugim zdravstvenim objektima u okruženju.